U svemu što je radio bio je veliki kao čovek, pevač, prijatelj Šaljivdžija. U nedelju 11. oktobra preminuje pevač Bora Drljača nakon dugi i teške borbe sa opakom bolešću u 80. godini života. Na Novom Bežaninskom groblju sve spremno za oproštaj od legendarnog starog Vuka. Porodica, kolege, prijatelji okupili su se da odaju poštovanje i upute poslednje s Bogom. Baja Malik Ninđa stigo je među prvima da oda poslednju počast svom krajišniku. Baja je u rukama nosio veliki buket belih tulipana, koji označavaju pravo i iskreno prijateljstvo, čistotu i mir. O ovom krajišniku i prijatelju Bori Baja govori uvek sa mnogo poštovanja, a danas ekipi portala Srbija Danas je rekao: "Meni će ostati u sećanju celog života. Od njega sam prvi put dobio mikrofon i zapevao na njegov nagovor. Od tada do danas bili smo prijatelji i tako će uvek ostati i ako nije više među nama. Bio je veliki čovjek i mnoge stvari sam naučio od njega. On je prvi koji je počeo da peva i neguje te krajiške pesme sa prostora krajine Roma, Mije, Like i Korduna. Ušao je u legendu. Bio je veliki u svemu. Kao čovjek, prijatelj, pevač, patriota i šaljivdžija i tako će mi ostati u sećanju", rekao je Baja.